Anđela sledeći. Dobar dan, Anđelo. Dobar dan, Ivana. Kaže ovako. Kada je Dejan ostavio Aleksandru, rekao si joj na sivoj garnituri da ne brine. Lepo ste pričali i zatim kada ste bili na bazenu, ona je rekla da je potonula zbog raskida, a ti si joj rekao, citiramo, svako ko potone, taj i ispliva. Pružio su joj podršku i bio na vreme jako fin. Bilo vas je divno gledati. Zašto ne bi mogli češće da porazgovarate, jer vidimo da pozitivno utičete jedno na drugo i da konflikt koji ste u stvari imali je bezazlen u odnosu na to koliko se vas dvoje u stvari i kapira? Ne, ovde na garnituri kad smo sedeli, ja sam rekao da ona nema nijedan razlog, nijedan spoljašnji faktor zbog kog bi trebalo da brini, da je jedini problem koji ona pravi, pravi ona u svojoj vezi i da bi trebalo da poradi na tome. Da nema nijedan razlog da se brine, nema nikakve probleme koje utiču na nju spolje, jedini problem koji imaju u svojoj vezi. A ovo brod koji tone, to ništa, 100% ok, citirao, ali 1000% nisam rekao. Nisu moje reči. Šta nisi rekao? Ovo da svako ko potone ispliva? Da. 100% to nisam rekao. Ja ti citiram i ja nisam neko... Šta? Pa imaš ti te life coach. Ja si nešto rekao u tom smislu, kao koliko god da si potonula, bit će bolje ili možda eto su, nisu citirali bukvalno. Pa kažem bukvalno, to 100% nisam rekao. Znači, sigurno... Dobro, ali ti liči na tebe da si joj rekao, dao podršku u tom nekom pozoru? Samo sam tad vezano za to sam rekao da ne bi trebalo da pravi problem, frku, da ne bi trebalo da brine. Da, to je bilo ovdje još prvi put, ono kad je tu bila sela, rekao sam ti praviš sama sebi problem u toj vezi, spusti loptu, zato što ti je jedini to problem ovdje. Nikak iz spoljašnjih faktora ništa ne utiče na vas, niti na tebe, niti imaš bilo kakav pritisak osim od onog kog ti praviš. Nikako nije bilo savjetovanje u smislu da ona kao sad pliva nešto to sama. Tako je izdalilo krenulo savjetovanje. Dobro, jel imaš utisak da uvažava tvoje mišljenje, ne savjete? Niti provodim vreme, niti želim da provodim vreme, niti ona... To je samo bilo tu, ja sam sedeo, ona je bila sela tu i to je to. Ne znam, još neko je bio tu, pa je ona rekla kako je teško. Evo, već se izvadila kod Dejana, kaže, bebica. Nije, pa to sam, dobar dan Ivana, dobar dan svim gledalcima. Dajte, ovo su budalaštine. Naravno, Mićo. Samo malo! Da, ja sam sela, kada smo se Dejan i ja ovde posađali, ja sam sela tu pored bebice, nisam znala više da idem da udaram. Da, Anđelo je tu sedao, mi do tada nismo ni imali komunikaciju, on je sam dečko rekao tada da, ne znam, da ne trebam da pravim probleme u moje vezi, da ja pravim haos. Tačno se ni ne sećam više šta je doslovno rekao. Nakon toga sutradan ja sam otišla na bazen, opet ponovit ću, bila je tu Aleks, Nevena, Sandra Rešić, dosta nas je bilo tu. Ne znam, ja sam se nadovezala... Cijeli razred dobio, samo ja. Dobro, ajde, Dejan, ne lupeti gluposti. Ja sam se nadovezala tu na njihovu priču, jer sam samo želela sa nekim da pričam o nečemu, da to nije reality, da se ne radi o ovim stvarima ovde. Niti meni Anđelo daje savete, niti se mi družimo, niti bilo šta. Dobro, niko ništa ni ružno nije rekao u pitanju. Da, znam. Niti stvarno imam nameru da nešto sad sa njom pričam, družim se, savjetom, stvarno nemam nikakvu nameru, to je samo tad bilo tu i to je to. Nije vas niko ni osudio u pitanju, su rekli da ste slatki. Dobro, Marko. Ajde, Aleksandra, i ti se ponašaš kao da si pukla. Ništa. Sediš sa Anđelom, znaš prvo šta je bilo i prošle godine i kakve su se stvari dešavale. Znaš da ovom ludaku, to mislim, nije ludak u toj situaciji, to svakome smeta. Realno, znači, u toj situaciji ne bio lud. I da zameri, znači, smeta. Life coaching je počeo i sa Dalilom, pa se završio kako se završio sa Anđelove strane. Ja ne znam šta je s tobom. Kakav life coaching? Pa on je rekao dve rečenice. To tako, savjetovanje o vezi pa vam ga stave. Razumeš, to tako inače ide. Ne, meni... Toko na sahranu kad težiš udovicu pa izjebeš posle toga. Meni Anđela niti daje bilo kakve savete, niti ja imam želju i potrebu da se družim sa njim. Prosto sam je rekao taj dan, tu noć kad sam ja sjela tu pored bebice, ja sam nešto zajebavala sa bebicom, pošto je on iz Krnjača, dakle sam i ja. Sprdali se nešto, budalaštine, lupetala sam neke gluposti, samo da skrene misli. On je tad samo to rekao i to je to. Niti smo mi kasnije sedeli, niti sam ja sjela sama, niti smo mi ne znam koje reči i rečenice progovorili, niti bilo šta. To su apsolutno budalaštine. Jer niko nije ni rekao, da. Da, ali ja kapiram šta je pozadina tog gledalca, verovatno... Hoće, pošto Dejan je meni zamerio već Anđela i kada smo bili u hotelu, tu situaciju i tako dalje, pričalo se o tome, verovatno zato hoće da baci toga. Pa iskopali su verovatno još negde nešto, ali ti da ne daš materijal, mogli bi da ti pljunu pod prozor. Pa dobro, ali ja ne znam, ja sa njim niti šetam, niti sedim, niti pričam, niti se savjetujem, niti on meni daje bilo kakve savjete, niti sam ja izrazila želju da se družim sa njim, niti on izrazio želju da se druži sa mnom, niti bilo šta, niti me Anđelo interesuje u životu.
radu. Svaka čast svakome, ali zaista me ne zanima niko sem Dejana i to je to totalna budalaština, znači neću to da mi se počela. Hvala Alek, Dejana, ajde čujemo tebe. Ovo su najjači šlageri, znaš kao ne zanima me niko sem Dejana. Dobar dan Ivana, tebi budan su ga dosima. Što pričaš ti? Znaš kako, ovo kao, nisam bila samo ja tu, bili su joj tako da dođem kući, dobio keca, nabrim sve najbolje džake iz ratora, kao nisam dobio jadinicu, dobio i ovo i onaj, stvari samo ja dobio keca. Tako da, što se tiče mene i ovoga što Aleksandar radi, ona neka puni čašu. Kakvu čašu ja punim? Sa svim ovim što, ja sam već dosta stvari zamjerio, ono što je zamjerala, ja ovdje stvarno ništa ne radim, niti sam mi napravio jednu scenu, niti bilo šta. Što se mene tiče, nisam veliki šef. Ali u jednom trenutku može da joj stigne pismo da ode na dok, da uzme kajak i veslo i da vesla. Što se mene tiče i našeg odnosa, dobit će veslo i kajak od mene. Pa nek vesla, nek ima motivacijalni govor, nek je savjetuje. Nek se savjetuje sa svima s kojima ne treba. Mene on nije savjetovao, ni za što ja sam rekla šta je bilo i kako si kvalitac. Kako ja? Pa ne možeš sa mnom. Kako ja nisam sjeo sa nekom osobom na kojoj njoj smeta? Ne možeš da praviš nešto što ti se ne desilo i ti ni molim te, ja ništa nisam imala sa njim. Ne, nego kad smo raskinuli ja Lazy Bag, Kona i Miš i selitba paše skopljeni na dok u Zmijarnik. A ona uzme pa u grupicu. E, pa nema više toga. Još jednom grupica. Čekaj, znači problem je što sam ja sela i on se slučajno tu zadesio, on ima komunikaciju sa svim živima ovde, ja njemu ništa ne zameram. Može da priča s kim god. Koliko je devojaka ovde ustajalo i pričalo kako im se sviđa Dejan, kako bi bile sa Dejanom, kako je Dejan idealan muškarac, kako Dejan ima idealno ponašanje, poželele ga za dečka i tako da i tako. I hvala Bogu, i treba tako da pričaju. Ali ja njemu ne zameram, znači, on i igra s drugim devojkama i zeza se i priča, ja to njemu ništa ne zameram. A sad je problem što sam ja sela tamo, on je bio tamo i pričao nešto da su budalaštine. Ja nisam jednom od njih nisam pletao, niti jedna govorila što sam uvao. Možeš da ideš na dok, da veslaš. Sećate se pitanja, kad je bilo da igra. Da, jesam. A pritom nismo igrali, stovali samo pored mene. Dobro, okej. Tako da, to su totalne budalaštine, što jednom ću reći, ja niti flertujem s Anđelom, niti imam bilo šta s Anđelom, niti ćemo ikada imati bilo šta. Niti smo se mi ikada družili ovde, nešto specijalno. Niti provodili vreme kao što provodi i on vreme sa tim devojkama s kojima je bio u takvom tom odnosu, niti bilo šta, znači to su apsolutne budalaštine i ovo što sad radiš je jako kvarno, da znaš. Nisam ti dala uopšte povoda da ovakve stvari pričaš, ali dobro, nema veze. Hvala, pitanje za Dalilu sledeće.